pozdrav, ja sam Lux Games, a mi ćemo danas igrati Minecraft. Nastavljamo sa preživljavanjem. Ovdje nam se ispeklo 11 metala. Da uzmemo mi ovo pa da idemo da kopamo. Uzet ćemo malo stepenica. Tako. Idemo da kopamo napolje. U stvari da uzmemo i meso. Imamo 3 mesa. Ajde, idemo malo dubljamo još ovce ili još neke tako životinje. Tu sam namestio da se vidi ako odem negdje pa da vidim. Evo, malo smo već našli uglja. Tako. Da nađemo ovce. Ajme. Dođi, ovčice. Tako. Šta još? Da još? Ajde, dosta je ovo. Imamo 17 metala. Tu ćemo vidjeti šta ćemo još namestiti. To ćemo da ostavimo. I ovu vunu ćemo da ostavimo. Ajde, ispeci se više. Tako, da nas ispeče ovo pa da idemo da kopamo. Evo ga ovdje. Ne to. Ili možemo da namestimo još jednu kofu. To i jedne makaze. Tako ćemo lišće, tako da uredimo malo. Da li imam ja baklje da vidim? Imam. 64. Tako. Ne. Tako. Ja sam ovdje malo uredio dok nisam igrao. Tako, da idemo u onu našu drugu pećinu. Našao sam ovdje, ja mislim, još jednu pećinu. Da, tu sam našao, tu još jednu. Ali nećemo sad ići u tu. Gdje mi je našao? Tako. Idemo dole. Da istražimo skroz ovu drugu pećinu. Išao sam na obe strane. Idemo ovdje da pokrijemo tu lavu. Ujuj. Malo da mi smanjimo taj zvučnik. Ajde da uzmemo ugalj. Ako daj baš da nađemo neke jače rude. Tako da daj baš da nađemo dijamante. To bi mi bilo stvarno super. Ovdje je malo baš i rizično. Tako, tu ćemo da pokrijemo ovo vodom. Ajde sve da pokrijemo da ne bi slučajno upali u lavu. Stavimo tu jednu baklju. Ojoj, kako ću. Moramo ovdje.
jedna još tamo pećina. Nemoj vodu da me pokupiš. Da mi premestimo ovo tu, da bi mogli lakše da stavljamo te baklje. Ima lave. Ajde da uzmemo ovu jednu kofu lavu. Ovdje ćemo malo sada kopamo oko te lave i nađemo dijamante. Što neće? Ko? Što neće da uzme vodu? Ajde, uzmi je. Evo je. Uzeli smo. Ajde to malo sve. Uvek tako. Tako. Idemo sad malo da kopamo tu da bi našli, da vidimo, da probamo nešto da nađemo. Ćemo da kopamo, da nađemo dijamante. Evo ga metal. Imam i puno baš. Tako, našli smo 8 rude gvožđa. Samo metal, nikad dijamanti ili bar zlato, tako nešto. Koliko metala, kad bi tako našli dijamante, pa mi bi bili skroz dijamantski. To imamo sad već 25 rude. Opet lava. Mislim, dobro je to, ali hoću dijamante, ne lavu. Ne. Sad ovo je baš rizično. Ja sam mislila da će to biti lava, ali dobro nije. Vidimo da nema tamo ispred nešto. Ajde sad moramo malo da zakopamo. Nema ništa.
Teško je naći. Izvukao sam se. Evo ga crveni kamen. Čujem negde zombija. Di si zombi? Ja tu sa zombijem. Odnova mene vode.